Konkurs za finansiranje projekata u oblasti ostvarivanja javnog interesa putem organizovanja i održavanja sajmskih manifestacija i izložbi namijenjen je isključivo nevladinim organizacijama, rekla je Andreja Kikić, sekretarka Sekretarijata za privredu, lokalni ekonomski razvoj i turizam. Budžet je ostao isti kao i prošle godine, iznosi 2,5 miliona dinara, a udruženja će po projektu moći da dobiju do 250 hiljada dinara. U pitanju je prilično jednostavan konkurs sa jednostavnom prijavom i samo nekoliko pratećih dokumenata treba da se priloži koje dokazuju u stvari aktivnosti samog udruženja, ali bi istakla da mi, to je saradnici Sekretarijata za privredu, lokalni ekonomski razvoj i turizam, smo na raspolaganju. Sredstva za finansiranje projekta predviđena su za projekte orijentisane na ekonomsku, socijalnu i ekološku dimenziju u oblasti organizovanja sajmskih manifestacija u formi sajmova izložbi, uz uslov da imaju edukativni karakter. Prošle godine ukupno je bilo 17 prijavljenih udruženja koji su, zahvaljujući sredstvima, uspešno realizovali svoje manifestacije i sajmove. Imamo udruženja koje imaju puno iskustva u konkurisanju i u organizovanju uspešnih projekata, međutim pozivam nova udruženja ili udruženja sa možda malo manjem iskustva da učestvuju na gradskim konkursima, s obzirom da procedura konkurisanja nije težak, obrasci su jednostavni, prilozi su isto tako jednostavni, ali može da se koristi kao dobra referenca ukoliko se realizuje jedan projekat kroz ovih konkursa. Svi zainteresovani na ovaj javni konkurs mogu se prijaviti od sutra sve do 25. februara.